Dobar dan, gledate scenu. Glumica Sloboda Mićalović, koja nosi jednu od glavnih uloga u filmu Na mlečnom putu, u današnjoj sceni otkriva utiske sa premijere filma u Beogradu. Ali glumica je bila odlučna da nam otkrije šta je sve pokazala koleginici Moniki Belucci tokom njenog boravka u srpskoj prestojnici. Poštovanje Sloboda, hvala vam što ste odvojili vreme da vam date intervju posle sjajne premijere. Kako su utisci? Bilo je skoro 20 minuta aplauza, Monika, Kusta, ovo je možda jedan od vaših najvećih filmova, da kažem. Da. Malo sad sležo, utisci, kakav je vaš utisak? Pa, moj utisak je očekivan. Tako da, zaista ne pamtim da je bio ovako veliki aplauz u 20 minuta i čak na momente su morali da zaustave da bi nas predstavili. Tako da je, mislim, večeras kada sam videla kako to publika prihvata, mislim će ovaj film imati lep i dug život, što je najvažnije. Tokom prve večeri festivala njena sestra Dragana Mićalović vodila je svečano otvaranje, ali Sloboda uopšte nije znala da će se u ulozi voditelja naći baš njena rođena sestra. Ja sam to saznala juče, tako da svako radi svoj posao i živi svoj život, tako da tu smo da pružimo podršku jedno drugoj, ali ništa više od toga. I za kraj nas je zanimalo kakve je kritike na račun filma dobila od supruga Vojna Ćetkovića, koji je tokom celog filma sedeo u dvorani Sava centra i gledao kako je Sloboda odigrala ovu ulogu. Pa mogu to da zadržim za sebe? Pa ne mogu da vam kažem najlepšu stvar koju sam čula od njega, ali da je oduševljen film pošto ga je prvi put gledao, a zna sve o filmu, jeste. Da je bio uzbuđen posle filma, jeste, tako da je to nešto što je najdivnije. Jako mislim. Ljubomoran što je njegova supruga sa najlepšom ženom sveta, mislim najlepšom glumicom sveta, Monikom. Apsolutno ne, i on voli Moniku jako. Hvala mnogo. Ovo je bilo sve za danas. Gledali ste scenu. Doviđenja.